Večče. I krško. Večča i krško. Ne. Je. Večča krško. I te akabe. 17.4, 17.5, 17.7. Na prvom programu. E, čuo sam. E, ima filmove koje nas su snimali. Je, je. Pa kaj reći ima? Dogodine će vas ovdje snimati. Hoće. Da, da. Već smo čuli. Već... A ja ti ovako vidiš. Kos? A gdje je Veronika nešto? Tu je. Gdje? Evo, mislim dole na vodu. Yeah, dobro.
lijepi ga, da. Okej. Okay. 21.55, Alex, 21.59.
samo prolazim. Nek, nek. Bok, bok. Bok. Pazi, ne može čovjek se provući. Ja sam mislio da mi je treći krug, ali ne, ti snimio, jebi ga, ne mogu. Ne mogu ja to u treći. Čuvaj! Da, pa naučite to. Da, je. Da, taj korak produži.
47, 15. Da finiš malo, ajmo! Ajmo za kameru finiš! 308, 26. Ne, Markota. Markota, 308, 308. Thank you.